Poštovani gospodine poslaniče, ja u Kraljevu živim od 71. godine, a vi ste, koliko vidim, rođeni 94. A odrastao sam upravo u toj Dositejevoj ulici u kojoj vi mene učite šta se dešava u njoj. Tako da treba da vam kažem kao mlađem kolegi da ne monopolizujete stvari, da ne mislite da znate sve i da sve počinje od vas, a tako se ponašate. To Kraljevo postoji i pre vas i pre mene, postojeće i posle vas i posle mene. I nemojte, mladi ste, sviđa mi se vaša energija, drago mi je što želite da se borite, predstavljate se kao zastupnik građana, pretpostavljam da zastupate i one građane koji su glasali i koji nisu za vas, tako i treba, ali samo nemojte da se ponašate kao da sve počinje od vas, da ste vi najpametniji i da vi sve znate. I nemojte, i mislim da ste malo pomešali dve skupštine. Ovaj vaš govor je trebao da se dogodi na sednici Skupštine opštine Kraljevo. Jer ovo je govor koji ste trebali da govorite na sednici Skupštine opštine i da tamo pričate sa svojim kolegama o problemima koji se dešavaju u Kraljevu. Mi smo sada morali da slušamo kako je neka gradska većnica, kako ste vi rekli, menja neki lokalni urbanistički plan, što moram da vam kažem i da vas naučim, nema nikakve veze sa ovom Skupštinom. Pomešali ste Skupštinu i pomešali ste očigledno nadležnosti koje postoje. Uvaženi ministre, niti sam ja vaš učenik, niti ste vi moj profesor da mi pričate šta bih ja trebao da radim. Mene su ovde poslali građani Republike Srbije i ja sam došao ovde da govorim u njihovo ime. Sada bih vam rekao da nisam pomešao Skupštine, već da je ovo obećanje dala upravo premijerka Republike Srbije. Tako da ništa ja ne mešam i ono što je jako bitno jeste da iako se vi predstavljate kao moj profesor, ja ću vama kao, eto neka bude vaš učenik reći da prema Novom Pazaru nije postojala pruga i to treba da znate, pošto ste iz Kraljeva. A takođe, ako ovako nastavite, nažalost, iz Kraljeva će se svi odseliti. 11 godina obećavate ljudima da ćete im završiti zgrade. Pa 2 zgrade ne možete da uradite. Pa o čemu mi da pričamo? A sa druge strane, kako je nebitno ako nekom hoće da sruše kuću. Ja sam ovde došao i ako budem uspeo da jednu kuću sačuvam, da jednog čoveka zaštitim, da bilo kome pomognem, bit ću ponosan na svoj mandat, na svoj rad u Narodnoj skupštini i na sve ono što sam radio i u prethodnom periodu, a znate i sami da sam neke projekte uspeo da vratim u proceduru. Ja vam nisam neprijatelj i ja se ne borim protiv vas, već se borim za one za koje vi treba da se borite. Pa hajde da se borimo krajnje vreme. Hvala vam.